Viktorija Mitrović koja čeka bebu sa Markom Osmakčićem uživa u zadruzi 5 i mašta o bebi koju će možda roditi, a za to vreme ne sluti da se u njenom porodičnom domu odvija prava drama. Viktorina baka Regina Spasić koja se brine o njenoj ćerkici iz prvog braka veoma se potresla nakon saznanja da je njena unuka ponovo trudna, kao i da je od Marka Osmakčića dobijala pretnje i batine zbog želje da zadrži bi. Regini je zbog celokupne situacije pozlilo što je otkrila jedna njihova rođaka. Viktorina baka i deka nisu dobro prihvatili to što im unuka ponovo trudna. Samo oni znaju kakvu su dramu preživeli kada je Viktorija ostala trudna sa 16 godina, a zamislite kako im je sada kada to sve gledaju preko malih ekrana. To veče kada su saznali da je Viki trudna, baki Regini se naglo slošilo i morali su da reaguju lekari kako bi došla k sebi, priča rođaka. Regina bi možda i Viktoriji sve oprostila što je napravila u realitiju, ali deda Stojan ne želi da je vidi. Svaki dan govori, ako rodi Marku dete, neka se u našu kuću ne vraća. Strašno šta nam je uradila unuka. Gledali smo je kao malo vode na dlanu, a ona nam na kraju ovako vraća. Da ceo svet gleda kako je ona ostala trudna i da nam se rođaci smeju u lice. Nije problem što je ostala trudna u zadruzi, već što je u drugom stanju sa čovekom koji je ne voli i koji je šamara pred milionima. Njen deda to svakodnevno ponavlja i ne može da dođe k sebi. Ističe rođaka koja tvrdi da baka Regina na sve načine pokušava da dođe do Viktorije. Baka je nekoliko puta zvala produkciju da je obezbede poziv sa Viki, jer nije mala stvar napraviti dete sa nekim u realitiju. Još uvek nisu uspeli da se dogovore da li će Regina se uključiti u realiti i poručiti Viki kako i šta dalje da radi sa svojom trudnoćom. Nisu srećni što je Viktorija ponovo trudna. Najviše od svega je žalosno što je ona ponovo našla muškarca koji se loše ponaša prema njoj. Ne poštuje i to je najveći problem. Kako će se onda Marko sutra ponašati kao roditelj? Može da ostavi i Viktoriji i dete kad god poželi i da samo ode, zaključuje potresno rođaka. Jedina osoba koja se u porodici raduje Brinovi jeste Viktorina, ćerka iz prvog braka. Ćerkica se jedina obradovala što je Viki trudna jer želi da dobije sestru. Nažalost, ona je mala i nije svesna u kakve je sve probleme upala njena majka. Raduje se svakodnevno i viče, jedva čekam da mi mama rodi bebu, govori.